ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija Intervju produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Milan Živadinović Bard, fudbalski trener. Gospodin Živadinović, hvala vam puno što ste naš gost. Hvala vama što ste me zvali, jer danas kad te neko zove drugi ili treći put, to znači da neka vrednost postoji. Još jedan put hvala puno. Vi ste dokazali 100 puta u svojim analizama i govorili pre toga da je najopasniji rezultat 2-0. Upravo je to bio rezultat koji je imao Salzburg protiv Zvezde i na kraju je bilo 2-2 i Crvena Zvezda je eto prvi put u istoriju u Ligi šampiona. Kako biste to komentarisali? Pa prvo da vam kažem, moja Zvezda je dobila jednu novu formu na zelenom tepihu. Ona danas igra čvrsto, ona ima principe u fazi odbrane, ona se ne predaje i čovjek bi rekao da je sasvim drugog mentaliteta nego što je naš. Prvo poluvreme Crvena Zvezda bila ravnopravna, imala je nekoliko šansi, jako je znala kad će napraviti dobru kombinaciju, jako je znala kad će napraviti opstrukciju, prekid. Međutim, Crvena Zvezda ima još uvijek slabosti i mislim, po meni, najbolji trener u Srbiji, to je njihov trener, ja ga znam kao igrača, Miloja sam ja doveo 92. godine u Crvenu Zvezdu iz Radničkog, Novi Beograd, da tu bude i pojača konkurenciju i drago mi je da sam video jednog dobrog momka, kvalitetnog, koji se dokazao sad u trenerskom poslu. Šta je problem u Crvenoj Zvezdi? Sad ćemo da kažemo mane, da ne budemo poltroni i da samo hvalimo zato što je sad dobar uspeh. Jer gledajte, ja sad vidim u Crvenoj Zvezdi, to se dešavalo zadnjih 30 godina. Kad se pobedi, uvek isti se javljaju za novine. Ja znam da nemaju veze sa životom, kamoli da su oni učestvovali. Njihov ego je toliko veliki i oni žive od uspomena kad su oni nekad igrali i bili neko i nešto. Oni ne shvataju sad, danas, u ovom timu Zvezde da su niko i ništa. Oni ne shvataju da u današnjem timu Zvezde glavnu reč vode igrači, trener i najveći kapital navijači. A on što je igrao pre 180 godina, pa koga to više interesuje? Ti dečaci, navijači Zvezde, Delije, nisu se ni rodili. Ali oni imaju jedan ustaljen kartel. Podstican od novinara i oni prišu bajke. Iako ni ne poznaju te veličine. Gledajte, ja ću vam reći. Veličina u Crvenoj Zvezdi su bili Dragoslav Šekularac, koga su svi danas zaboravili, Rajko Mitić, Branko Stanković, Vladimir Beara, da vam ne govorim, jedna generacija koja je uvek dolazila do finala Kupa UEFA ili evropskog nekog takmičenja. Šestić, Jovin, Miletović, Janjanin. Međutim, niko više, svi su ih zaboravili. Samo jedno ili eventualno dva imena. Mene čudi ovaj Terzić, sad se on ubacuje. Pa dečko, nikad nisi igrao za Zvezdu, jednu utakmicu nisi odigrao. Na koju foru se ti ubacuješ? Još ste ga vi u stvari otkrili. Pa ja sam ga otkrio u OFK Beogradu, bio je jedan skroman igrač, međutim bio je disciplinovan, servilan i ja sam rekao igraćeš za prvi tim. Prema tome, pomešane su vrednosti, znate. Svuda u svetu, kad Barcelona napravi uspeh, ide se kod Mesija, ide se kod trenera. Ovde se ide kod tih naših autoriteta prošlosti, koji nikad ništa nisu dali. Izuzev što su prodali igrače. Vidite, meni izuzetno danas smeta što je već ovaj mali Radonjić, koji je van serijski talenat,
otišao i prodat. Čekaj, ušao si u Ligu šampiona. Pa probaj sa tim strancima koje imaš, sa tim timom koje imaš. I probaj da pojačaš konkurenciju. Jer sa ovim trenerom možeš samo da napraviš dobar tim i možeš, što je najvažnije, pare se zarađuju preko pobeda, a ne preko prodaje. Jer po čim su prodaje, znaju da je nešto mutno. Da se tu trange frange, tebi ovoliko, meni ovoliko i to je to. I ko nastrada? Pa nastradaju igrači, jer oni posle 3-4 mjeseca shvate da su prevareni, da nisu to te cifre, nego su sasvim desete, a ovi dalje se bave tim svojim poslovima. Znači, to je prva i osnovna greška. Druga stvar, što se tiče igre, u Crvenoj zvezdi je veliki problem prekid. Prekid, jer mislim da još uvijek nemamo adekvatna rješenja, ali šta imamo? Pojačali smo u fazi odbrane vrlo veliku agresiju, pojačali smo brzinu da se igra tečno, jedan, maksimum dva dodira, i što je najvažnije, dobro se prave izmene. Vidite, na ovoj utakmici protiv Salzburga, prvo poluvreme bilo je u procesu velike nadmoćnosti Salzburga, koji su dobar tim, nisu izuzetno kvalitetan, nema tu velikih igrača, ali ću vam reći, imaju dobar kolektiv. I oni su opet odražne iskustva. Kad su došli do 2-0, oni su misli gotovo, nije gotovo. Mene su moji stari treneri, Miljan Miljanić, učio. Utakmica je gotova kad sudija odsvira kraj. Znači, vi možete do 95. minute da vodite 2-0. Ako je sudija produžio do 98. u ta 3 minuta možda izgubite utakmicu. Ja znam moje iskustvo. Prema tome, Crvena zvezda sve te dečije bolesti polako, ali sigurno, rešava u hodu. Šta je dobro bilo? Ta upornost. Ja sam rekao, zašto je 2-0 najopasniji? Jer kad date jedan gol, to je panika na terenu. I kod tog što vodi sa 2-1, a i kod vas davam dodatni motiv, podstrek. I tako se i desilo da je Zvezda izjednačila 2-2 i onda je znalački znala da čuva taj rezultat, za razliku od prvog poluvremena kad je misla 1-0, sećate se go je dat u zadnjem minutu, 45. Oni su misli gotovo. I onda u takvoj situaciji Crvena zvezda je napravila jedan dobar, ne bih rekao istorijski uspeh, nemojte da hiperbolišemo stvari. Crvena zvezda je sa Dragoslavom Šekularcem dolazila do finala Kupa UEFA, pa su mnogi govorili to je neozbiljno. Prema tome, šta je važno? Da Crvena zvezda sačuva ovaj tim. Jesu ovo veliki protivnici i velika imena, ali ja vam garantujem, uz podršku Delija, koje smatram da su najbolji navijači na svetu, uz jednu trku, uz jednu obaveznu, disciplinovanu igru, Crvena zvezda može da napravi dobar rezultat. Crvena zvezda je materijalno već napravila dobar rezultat. Zašto? Pa zaradila je 16 miliona. Ljudi moji, to su ogromne pare. Ali nemoj da prodajemo igrača ako smo uzeli 16 miliona. Pa šta sad prodajemo Radonjića koji je stub ekipe? On jeste igrao slabo u Salzburgu. A igrao je zato što je glava sad u raspadu. Da ću da idem, neću da idem, da ću da pobedim. A nisu velike pare. Ne verujem da su uzeli više nego što su dobili za ovo učešće u Ligi šampiona. Za razliku od Crvene zvezde, meni je žao, reći vam, iako sam 100% zvezdin, da je Partizan onako kukavički počeo utakmicu. On je 20 minuta odigrao dobro i ja sam mislio, ohoho, fino, proće Partizan i ove, jer ovo su, gledajte, bivši igrači. Oni jesu da su velika imena, ali ću vam reći, ako vi možda trčite više od njih, bolje, disciplinovanije, oni će vas
oni će uvek biti nemoćni. Međutim, kao i Zvezda i Partizan ima velikih problema oko prekida utakmice, videli ste Pepe dva gola daje glavu. Pa ne može, zna se, i gospodo treneri. A on nikad nije dao gola? Ne, pa nikad, jer je imao pravu markažu. Znate, kod kornera, slobodnih udaraca, gde se ide na skok, uvek stavite adekvatnu visinu prema igraču koji vam se čini da je opasan. Nema šanse da go. Međutim, mislim da naši treneri još uvek nisu savladali tu lekciju, iako smatram da Bata Mirković je odličan trener, perspektiva srpskog futbala, ali nažalost to nije uspelo, ne treba da ga diraju, pogotovo sad, iako su tamo previranja velika, hteli bi da promene, oni bi svaki čas menjali trenera. Tako da Partizan nije uspeo, jeste da je bilo malo teško vreme, jeste da teren je bio malo težak, videli smo, nije bio toliko ravan. Međutim, i sa Crvenom zvezdom mi smo napravili jedan comeback srpskog fudbala. Ne trebamo sad samo da mislimo o tim utakmicama u Ligi šampiona. Dajte da napravimo jednu pripremu kroz domaće prvenstvo, da probamo, da vidimo ako može nekog da dovedemo, da nam pojača o selekciju ekipe. Mislim da ovaj mali Pavkov, jer Pavkov beše, treba da dobije veću minutažu od početka. Milo je majstor za selekciju igrača, treba da se napravi jedan tim, kada ima u kratkom vremenskom periodu i domaće prvenstvo i Ligu šampiona, neko odmara jedno par igrača, ovi koji mogu mnogo da mu pomognu, ali najvažnija je pomoć Delija. Ljudi, ja vam garantujem, u svetu ne postoji nijedan klub gde će toliko daleko da ode 10.000 ljudi. Ne postoji, možda pričamo šta hoćemo. Ja sam radio u 15 zemalja. Ma kakvi, pričali su Turci, Fenerbahče, on će ja dovede toliko. Dovede 1.000 ljudi, 500 ljudi, nema se para. Ali naši, vidite, nemaju para, ali će dati zadnji dinar da bodre svoj klub. I ja im zaista zahvaljujem, Delijama, što su oni najzaslužniji za taj rezultat. I mislim da Delije mogu mnogo da pomognu u ovim narednim utakmicama Lige šampiona. Ali da li ste upoznati sa mogućnošću da se Boači vrati sada u Zvezdu? To pričaju priče, gledajte. To sistem Boači, on ima neku simpatiju među tim ljudima koji su ga doveli. Verovatno je nezadovoljan tamo gde je otišao. Ja imam iskustva sa tim ganskim futbalerima, jer upravo radim u dve akademije. Takvih igrača ima koliko hoćete, za 500 dolara. Međutim, normalno ove tate koje odlučuju o transferima, oni više vole da je transfer 400-500 hiljada. Zašto? Da se tu nađe i za mene nešto. Pustimo sad Boačija. Boačija je daleko od nas, pobego je kad je bilo najteže. Mislim da Pankov ništa nije slabiji od tog Boačija. Treba možda jednog polušpica dovesti. Pogotovo sad treba dovesti nekog po levoj strani, kad je već ovaj Radonjić potpisao i ide. I gledajte, ima Zvezda veliki problem, kao što ima i Partizan, dva štopera. Oni se sudaraju, niko nikog ne zna ko će koga da preuzme. Primaju se jeftini golovi. Pogotovo u 16 metara, slušajte, tu mora da pršti, a ne sme gol da se primi. Treba i dalje da rade na tim svojim igračima iz omladinske škole. Ima jako dobrih igrača i u Zvezdi i u Partizanu. Vrlo je bitno napraviti generalnu probu sad, ne znam s kim igra Zvezda. A Paris Saint-Germain? Ne, u domaćem prvenstvu. Tu treba napraviti jednu dobru generalnu probu, da vidimo, pustiti navijače, pustiti bez dinara, jer oni su najzaslužniji, što smo došli ovde gde jesmo,
da se napravi ambijent. Gledajte, Zvezda uvek kad je pravila ambijent, a ja se sećam dobro, mnogo godina imam, da su protivniku drhtale noge, pa makar to bila jedna Barcelona sa Maradonom, kroz onaj hodnik kad su prolazili, uvek je Zvezda dobro prolazila. Treba opet. Opet treba napraviti tu ozbiljnu atmosferu. Ne treba ni po koju cenu praviti incidente, jer UEFA nam je sad oprostila. Ne verujem da će više da oprosti. I hvala svim ljudima koji su uticali da ta kazna ne bude. Ja vam kažem, Zvezda možda prođe i da bude prva u toj grupi. Nisu to vanzemaljci. Imamo Paris Saint-Germain, Napoli i Liverpool. Ma nisu to vanzemaljci, kroz novine svi su oni veli. Tamo je Neymar u Paris. Pa dobro, Neymar je bio dobar dok nije imao lovu. Kad se obogatio, došla vila, pa bazen, pa starlete. Nisu to isti igrači. Pa sećate se onog iz Brazila, Ronaldo. Jer Ronaldo se zove. Ne znam na kog mislite, imate Ronaldinho možda? Ne Ronaldinho, a, pa i Ronaldinho ne postoje, ali bio je jedan Ronaldo. Da, Luis Nazario, da li ima Ronaldo? Mesto dečko, od lepog života. Znate, ja sam uvek govorio, forsiraj ono koje si romaš, on će ja pogine. Po čim uđeš u blagodeti ovog života? Pogledaj kod nas. To je neverovatno. Kad hoćeš da budeš fudbaler i slatki život da vodiš, nema toga ništa. Mora puno samoodricanja, tu trener mora da akcenat veliki. Ja mislim, ponovo vam kažem, Milojević je najbolji trener. Ubedljivo je najbolji trener, on je dečko koji ćuti, ne hvali se mnogo, možda ga mnogi ne vole, vi znate kakvi smo mi Srbi, ko je uspešan, mrzimo ga ko psa. Tako da, Crvena zvezda, ako mu ne nameste igru ovi unutar Zvezde, ja se toga plašim. Tako su namestili, sećite se, i Božović. On dečko pobego je. On je, to je moj bivši igrač, i on je meni rekao, šefe, ne mogu više da izdržim. A se pobedi, oni svi trče da daju izjavu. Kad se izgubi, igrači, ja smo sam. Bez para, bez ičega. Pa dobro, dosta se njih javilo, što vi kažete, koji su u Crvenoj zvezdi već dugo. Eto, na primjer, Džajić isto se javio, on je komentarisao isto. Pa šta ima onda se javlja? Idi bre, Džajo, pecaj ribu bre tamo, idi sa svojom decom. Kakve ti više veze imaš sa Zvezdom? Šibeljo, veliki igrač, dobio si odlikovanja, ako treba daćemo ti zlatan sat, napisat ćemo knjigu o tebi, ali nemoj ti više, molim te. Kakve veze ima Terzić sa Zvezdom? Šta je on uradio? Nešto pozitivno? Nemoj. Znate, ima tamo u stručnom štabu mnogo dobrih igrača. Ima onaj mali Negić, koji je sekretar stručnog štaba. Ima ovaj pomoćni trener, ili trener asistent. Ima isto prezime kao ovaj naš trener što je bio u Zvezdi, pa je sad, čini mi se, u Napretku. Kako se zove? Iz Novog Sada je. Nije bitno. Ali imate, eto, Terzić je sportski direktor. Ma kakav bre sportski direktor? To su izmišljene funkcije. Sportski direktor i svi ti oko kluba, ako hoće da pomognu. Pomognite kad je teško, kad izgubimo. Oni svi pobegnu. Dajte vi platu na vreme. Gledajte, ja znam kad sam bio trener, plata je bila 10 maraka. Pa smo preživeli. Pa sam ja nalazio sponzore da možemo da jedemo. A kako nađete sponzora? Pa nađem. Ja sam nalazio sponzore, nađem Željka Arkana. Igramo finale kupa sa Partizanom. I on u poluvremenu uzme petoricu lopova tamo i kaže, ako živa uzme kup, svi po toliko. I oni daju i mi dobijemo po 1000 eura. Ja u životu nikad nisam vidio tolike pare. Ali damo i ekonomu.
i onome malom što prska teren i svih 25 igrača. E tako se voli klub. Kad nema para, nema ništa. Imali smo 6 lopti, nemojte me zezati. Pa jedna pukne, pa imamo 5 lopti. Pa nema sapuna. Pa nema ovo. Pa nemoj život to da govori, šta neću ja govorim. Ja sam ponosan što sam radio sa zvezdnim igračima kad žute banke nije bilo. A kako su se hranili igrači? Nikako. Nikako. Jedan put sam izboksao da se ruča u Metropolu. A treće, nije bilo međunarodnih utakmica. Bile su sankcije, znate, rat prokleti, odneo sve, Crvena zvezda kažnjena. A nije prošlo 3 meseca od osvajanja svetske titule, kad je trebalo to naplatiti. Treneri pre mene, Ljupko Petrović, 250.000 maraka. Vladica Kovačević, toliko. A Milan Živadinović, 1.000 maraka za godinu dana. Ali ja ćutim, jer volim zvezdu. Kad se nešto voli, može da se voli i bez para. Nažalost, mi živimo u današnjem vremenu, sve bi dali za žensko dupe i pare. To nisam video na svetu. Došli realiti, tu su sad zvezde, tu, kaže, ona je strašna riba. Čekaj bre, nas ne interesuje. Hoćemo normalnu situaciju. Evo, juče sam ja video i u... 3 godine sam radio u Turskoj, juče sam video i u Istanbulu, bila je jedna normalna situacija. I u Austriji je bila normalna. Znači, naši navijači mogu da budu dobri, mogu da budu kvalitetni. I baš zato što su bili kvalitetni u Salzburgu, UEFA je prepolovila tu kaznu. Inače, da su napravili neki cirkus, dobili bi još 2 utakmice. Ali, imponuje ta publika koja ode toliko daleko. Gledajte, danas nije baš tako lako otići da li u Austriju, da li u Tursku. Treba minimum 300-400 eura. Odakle? Od kojih plata? Ali mi to ne znamo da poštujemo. Mi pričamo gluposti, idemo da se zabavljamo, idemo ovo. Ma ispoštujmo sad te fudbalere, jer u ovom času fudbaleri su nam najjača karika za afirmaciju zemlje i fudbala i sporta. Crvena zvezda nam je vratila radost, osmeh, da postojimo, da smo živi. Nema tu mnogo stranaca. Da vam kažem, bilo jedno vreme, ja sam rekao, a ubre ljudi, pa nemoj ovo da se zove zvezda, Crvena zvezda, nek se zove Black Stars, Crna zvezda. U redu, ajde, idemo, a nije suština rada u klubovima, samo idemo da prodamo. Ajmo da napravimo dobru akademiju fudbalsku, ajmo da napravimo dobre mlade timove. Ajmo da uzmemo da napravimo 2 kluba, nije bitno koja. Recimo 2 zapuštena centra, Užice i Kraljevo. Da to je Milja nekad radio. Da pošaljemo 6-7 mladih igrača i trenera i nek rade u korist Crvene zvezde i to kluba tamo. Neće niko, shvatate, svi su... Neće u provinciju da ide. Pa neće nigde, oni su hrabri. Vidite, kad je vaša i moja Srbija u pitanju, svi su veliki Srbi. Pa ajmo na Kosovo da živimo. Neće, hoće u Beogradu da gledaju realiti preko televizije. Tu je komšinica, možda dođe na kafu u 11. Ko će da dođe dole? Niko živi, samo možda izgubiš glavu. Ali vi ste bili dole. Ja sam bio godinama. Jeste vi baš živeli tamo? Živeo dole. I kako je bilo živeti tamo? Pa bilo je teško, znate, bilo je teško kad su u onom momentu, kad su rekli Srbi nemate šta da jedete, ne damo. Pa mi je nožekanju izvuku, a ja odem pa izvučem drugu nožekanju. A gde je to bilo? U restoranu? U Božuru. Sam rekao, slušaj... Pa nije hteo da vas usluži? Ne, kaže, za Srbe nema. Slušaj, rekao, pizdo jedna. Saseći ću te ovde, kao Srbin. Ne plašim vas, jer vi ste, rekao, niko i ništa. Vi samo pretite, foliranti ste, iz potaje možete da uradite bilo šta.
Pa sam rekao Srbim igračima, ako nam ujutru ne daju dočak, doručak, idemo. Znate vi, Keljmendi, Belopolja, koji su to tipus imali? A ja ga uhvatim za grudi. Šta hoćeš, dečko? Plašili su ih se. Oni su dobri i jaki samo kad su u grupi. A su davali Albancima da jedu? Nego šta? Nego šta? I kako su reagovali igrači međusobno? Pa ništa, ja sam, pa ne, smirivo sam situaciju. Jer gledajte, taj tim Prišne sam ja pravio, doveo sam Vuksanovića, onog golmana koji je branio gore. Gledajte, tu je desni bek bio Šengulj, on je bio Turčin. Levi bek bio Isa Sadriju, onaj što je igrao u Partizanu. Bio je Belopolja. Belopolja je bio dobroćudan i sve to, ali nacionalista nije smeo. Bio Murić, opasan igrač, nacionalista. Bio je Neđipi, Turčin. E, doveo sam jednog, bio centar for je bio, ali on je tu bio iz Slavonije. E, bio je Kozniku sa granice dole. On je posle toga otišao u Hajduk. I mi smo imali stalno pobede. Nisam ja imao problema velikih. Jednom jedino je bio problem. Kad smo se vraćali iz Ljubljane privatnim avionom, celo vreme je bilo otvoren vrata aviona. I gledali su me sve mrsko, ja sam stao i sedeo s druge strane i gledao ko će prvi da skoči da me izbaci iz aviona. Međutim, ja bi ga roknuo, zajedno bi skočili, ko sam briga. Nije to tako lako, znate. Lako je ko, je to, ko vam je to podmetnuo? Neko iz kluba ili... Pa ne, mrzeli su Srbe, a onda, se, ako se sećate, bile su čuvene njihove demonstracije. To su bile po 10 kilometara. Ali ja se nisam plašio, sam sa BG registracijom išao kroz njih. Da se bilo šta desilo, ja bih krenuo kolima da ih razbijem. Pa bih pregazio bar 10. Gledajte, nisu oni toliko hrabri kako se prave. Oni jesu iz potaje. Oni jesu iz mraka. Gledajte, ja sam živeo i 3 godine u Turskoj. Ja sam živeo u Jemenu. Ja sam živeo u Iraku. To su isto opasne sredine. Međutim, znate šta je najbitnije? Najbitnije ako pokažete hrabrost, da ih se ne plašite. Ostave vas na miru. Ali ako vas provale, onda su mazohisti da se plašite. Onda su u stanju da vam sve uradi. A su vas navijači prihvatili? Navijači Prištine? Yes. Pa nisu, ima tu i dobrih. Jednom sam uhvatio, bio Kenjandija, ja rekao, razbit ću to. Kao što sam isto i u Turskoj. Nezir, bio neki igrač, nešto stalno trtljao, ogovarao me, kad sam ga uhvatio za vrat, i rekao, šta pričaš? I to na utakmici protiv Galatasaraja u Istanbulu. Znate, uvek u životu je potrebna hrabrost. Pa čak i ako ste slabiji, ako se ne plašite, vi ih uplašite. To sam ja imao. Za razliku od toga kad dođeš ovde. Ovde, ako si izašao iznad njih, prvo si peder. Ma daj bre, onog pedera znamo. Druga stvar, svi ti rokaju ženu. Treća stvar, alkoholičar si. Četvrta stvar, ako voziš dobar auto, lopov bre, kad ti ja kažem lopov. Pa dobro, kaže ovaj naš predsednik. A mam bre, ljudi samo pederi. Pa nisu ovde bre samo pederi. A ko to priča? Oni koji sede zavaljeni u fotelji, sede kući i komentarišu. Imaju odgovor na svako pitanje. A nemaju hrabrosti da odu do Požarevca. Jer gledajte, biti Srbin u Beogradu je lako. Ali ajde idi ti u Jemen. Ajde idi ti u Saudijsku Arabiju. Pa da kažeš, što se nisi obrio igraču? U to vreme su bili tako kao vi. Nema trening, maš napolje. Dok se ne obriješ.
Znači, ja ne bih mogao da igram to. Nema teorije. Ja ne volim, gledajte, i kad nemam žutu banku, ja se obrijem, mirišem, evo mirišem, nema ono, kažu u autobusima kod nas, kad digneš ruku, svi padaju na nas. Pa ljudi moji, dajmo pravila ponašanja Boga. Da koristimo, da poštujemo Boga, nemoj samo da slavimo, slave, i mislimo da je to poštovanje. To je najveća uvreda za Boga. Mi moramo da poštujemo Boga ako pomažemo jednim drugima, ako volimo decu, ako poštujemo prijatelja. Kod nas, prijatelj kad je u pitanju, prvo gleda da ti opali ženu. Ma zna ga, bre, ona njegova, bre, znaš kaka je. Dosta, bre, primitivizma, bre, probudimo se iz tog zanosa primitivizma koji nam serviraju. Ko nam servira? Polupismeni ljudi. Polupismeni ljudi koji se nisu okupali možda 6 mjeseci. Prema tome, i to je sastavni deo sporta. Znate, ja sam moje igrače vodio u pozorište. Smejali su. Ovi koji me mrze. Oni ne znaju kad treba cveće da se daje. Oni misle odmah kako se zavesa digne da uđu tamo i kažu evo izvolite cveće. Alo bre, čekaj, cveće se daje na kraju predstave. Druga stvar, nemoj kad se izdavam da čačkate nos ovako bre pa da ga bacate. Treća stvar, igramo utakmicu Zvezda Partizan. On ne skida gaće 7 dana pred utakmicu, obuko klupske gaće. Pa kako? Znači, ajmo da učimo osnovne ljudske vrednosti. Boga. Gledajte, ja nemam više ambicija da budem trener. Nemam ni savjetnik. Ali hoću o životu da pričam mladim ljudima. I da kažem, to je dobro, to nije. Nemoj da vas hvata panika ako nemate para. Doće para. Pa vidite kako umiru ovi koji su puni para. Nestaju. Prevarili su negde Boga. Ali mladi ljudi, na primjer, koji nemaju para, pogotovo... On ide i švercuje drogu, da. Pa da, ali imate i ove koji nemaju para, koji ne žele da se bave kriminalom, ali imaju problem, na primjer, da nađu devojku zato što nemaju para. To je najveći problem. Izvinite, to je bilo isto pre 20 godina, kad sam ja bio daleko mlađi. Jel ove, ali što jurite ove devojke koje su problematične? Koje vole auto, koje vole starije gospodu, pa gurnuće im neki dinar tamo da kupi šminku i šta ti je znam. Ima ovde dobrih devojaka, iz dobrih porodica. Gledajte, ja kad sam bio mlađi, mi smo od Biona do Đerma išli peške i pričali. Nemaš lovu ni đevrek da kupiš, nemaš lovu ni limonadu da popiješ. Pa ti lepo. Pa odeš sutradan u školu, pa si odličan učenik, pa igraš posle škole fudbal, pa odem na trening, nisam jeo ceo dan, pa u Zvezdi se delio sendvič. Pa pojedeš sendvič i miran si. Nije bilo ni televizije, ni ništa. Kakve bre seksualne revolucije, kakve gluposti bre. Pa nama je jedini cilj bio da igramo s Biljom Sisom. Tango. Da se prisloniš na nju. I šta je falilo? Evo, ja doživek 73 godine. A da sam bio neki slepac da jurim pare kao što sam mogao, kao što sam mogao na nekim funkcijama da zloupotrebim, hoćeš to plati toliko. I šta bi dobio? Ništa. Ovako sedim s vama, simpatični ste, dragi ste, prošlog puta smo bili zajedno i pričamo istoriju života ovim mladim ljudima. Nemoj da vas inficiraju raznorazni realiti, raznorazni lopovi koji vode džipove, koji imaju ove starlete koje idu bez gaća. Okrenite se znanju, učite jezik. Slušajte, ja 73 godine govorim 3 jezika. I meni je najveće zadovoljstvo kad odem bilo gde, kad mogu da se sporazumem. Nemam pored sebe prevodioca da ga pitam, jeli šta kaže, šta kaže. Druga stvar, imaš domaće vaspitanje. Ne možeš ti, ako je neko stariji od tebe, da ga pljuješ. I da kaže, ma ti si bajat. Ko je bre bajat?
A to su ih sve naučili, da li roditelji, da li prijatelji, da li ulica. E, to mora da prestane u Srbiji. Srbija nikad lepša nije bila. U Srbiji postoje par njih koji se krvavo bore da se nešto napravi od ove zemlje. Pa pogledajte koliko povike na ovog čoveka koji je predsjednik države. Čovjek se ubi da odbrani zemlju od ovih hoštaplera i lopova. Oni ga nazivaju svakojakim imenima. Sve živo su upropastili. Upropastili mlade ljude. Prvo, sa problematičnim osobama žive. Oni samo seju mržnju, zavist, ljubomoru i seju da ove mlade ljude unište. A moj zavet i moja poruka mladim ljudima, nije bitno da li nemate para. Pa ja sam bio trener Zvezde, nisam imao kinte. Bio sam selektor za 100 maraka, molim vas lepo. 100 maraka od prvog do petog živite sa dvoje djece. Pa šta mi je falo? Pa izguro sam. Nisam niškog zloupotrebio, nisam nikog ukro. Prema tome može se preživjeti. Jer šta sam naučio u životu? Ako živite pošteno, a nemate ništa, vi izdržite. I to Bog zna da ceni pošte. E onda odjedan put vam pošalje poruku punu love. E onda toliko love imate da vas Bog posmatra i kaže, čekaj da vidimo ovog papana. Šta će sada bude? Ako preterate i postanete alavi, pa hoću ovo, pa hoću ovo, kao ovi naši, hoću, neću 12 firmi, hoću 18 firmi, a nije sposoban se Ljober, došao iz Donjeg Mudojevca, nije sposoban da vodi jednu firmu. Njemu je najvažnije da ima dve sekretarice, da su dobre ribe i da idu na Palić na studijsko putovanje subota i nedlja kada on možda pobjegne od žene. To su razlike u životu. Ali ja sam slušao dok sam bio mlađi poruke koje su mi davali stariji. Stariji su bili nosioci poruka za mlade ljude. Ovo danas stariji, pogledajte bre ljudi, sa 150 godina postaju švaleri. Jure Pevaljke neke tamo, kao on je švaler, u 150 godina. Šta bre možda radiš u 150? Tako da vam kažem, pomešali smo stvari, ali ja se radujem, postojite vi mladi, koji imate dobre, zdrave ideje, koji ćete uticati na javnost. Jer gledajte, sad je najbitnije raskrinkati ih. Narod još uvek ne zna. Narod još uvek danas kad vidi, recimo, 5 dana neku facu na televiziji, misli da je neko i nešto. Ma niko je ništa, bre. Isto ide na WC ko mi. Isto, samo što se oni ne kupaju uopšte. Prema tome, dajmo da vratimo onaj duh i onaj moral koje mi Srbi imamo, najjači moral na svetu. Nemojmo da pretvorimo sve da bude nedisciplina i da bude anarhija. Pogledajte, vi gledate ove razno razne emisije. To se ne zna ko priča, bre, upada jedan drugom u reč. Ne može da ih čuješ, ko je bezobrazniji. I sve oni znaju, ali sede u Beogradu, na jednom mestu. A ako ih pitate kakva je situacija u Americi, znaju. U Afganistanu znaju. U Turskoj znaju. Nemaju veze sa životom. Najbitnije je da dođu kod šefa i da mu tasterišu šta njegov najveći neprijatelj priča i govori protiv njega. To su te budalaštine, neistine i intrige koje se dešavaju u našem narodu. Ali ono što je interesantno jeste svakako vezano, eto, da se govori u medijima da su upravo tim staletama koje vi pominjete nekima zabranjen ulaz u Crnu Goru, u Srbiju i tako dalje. Zašto bi se njima zabranio ulaz u neku državu? Pa zato što su radili nečasna dela. Sada, mi ne znamo čime su se one tamo bavile. Koliko su njih prevarile. Pa znate kako je kod starleta? Pa ja imam iskustvo. Prva stvar koju traže to je da pozemnicu. Ja upala sam u gulu, ej, sad mi treba 5.000 eura. To vam je tražila neka? Sve su tražili. Pa sve su tražili. Samo što sam ja bežao od takvih hoštaplerki. Nažalost, Beograd im je pružio utočište.
To nije samo srpska, srpske devojke. Tu imate hrvatske, bosanske, dođu iz nekog Blatišta tamo. Sve radnje rade. Ali najviše sam mrzeo prostitutke kad treba da je platiš da bi je opalio. To nisam volio i to nikad nisam uradio u životu. To je sad izgleda, on je glavni biznismen, ne biznismen. On je zvao telefonom, pošalji mi dve. On ne može ni s jednom, a kamoli s dve. A on je kaže, dobro, a mora platiš 500 unapred. Ma ću platim, bre, nema problema. I sve se svodi na sto. Nemojte, ima dobrih ljudi, ima edukovanih ljudi. Mi ako to pokušamo da zaustavimo, skratit ćemo mogućnost pametnim koji su razočarani, koji su došli do saznanja da ne pripadaju ovde, da ostanu ovde. I ako mi zemlju vratimo edukovanim ljudima, naša lojalnost prema zemlji bit će veća. Sa ovim hoštaplerima, koji vidite šta sve rade, buše, pa gledajte vi ako imate trenera u ekipi, vi poštojete trenera bez obzira da ga volite ili ne. Ako imate predsjednika Republike, on je trener ekipe, morate da ga poštojete zbog funkcije. Oni se mrze ko psi, gledaju samo kako će one kose da navuku, gledaju kako će, a ne stojim, prijatelju dragi, možda obuku odelo koje hoćeš, ne vredi i to ti Bog da vrednost da možda nosiš ili ne. Prema tome, još jedan put vam kažem, hvala vam puno, ne znam da li je kraj. Ili pa imamo ne. Samo, samo da komentarišemo reprezentaciju. Naša reprezentacija učestvuje u Ligi nacija, to je novo takmičenje koje UEFA organizuje i tu smo u grupi sa Litvanijom, Rumunijom i Crnom Gorom. Na najnovijem spisku selektora Krstajića nema nekih igrača, na primer, Bane Ivanović je da. Precrtan. Kako biste to komentarisali? Pa gledajte, meni to što se desilo sa Muslinom, desilo se meni. 2000. godine ja sam kao selektor, kad smo bili šesti na svetu, ili nerešeno s Brazilom, i imali sve, nijedan poraz nije bio. Mi smo obezbedili put u Holandiju. Jedva su čekali da me smene zbog menadžera. Jer ja vam kažem, nije problem Ramadani. Problem je ovi koji rade za njega. A mislim da svi znaju. I u savezu, i u policiji, ko za koga radi. Kako se to prodaje. Nemoj zaboravite, ako te vrhovne vođe narede mora da izgubite utakmicu, vi ćete da izgubite. Znači, sve dok napravimo čistu atmosferu, nema od toga ništa. Kod mene nisu smeli da priču. Nisu smeli da priču. E, šta se dešava? Mene su sklonili, ali i Vladimir Petrović Pižan i Branko Rašović su dali ostavku. Ovde se nije to desilo. Ovde, ja ga cenim, dobar je dečko i sve to. A što nisi dao ostavku, bre? Smenili su ti šefa koji te doveo. On je ostao. I što je najgore, prihvatio. Znači, i ti si bio sastavni deo neki šraf u toj pobuni protiv Muslina. E sad, kako ćeš ti da vodiš ekipu? Sad si napravio još goru stvar. Sad si otero neke ljude gde su ti drugi naredili. Nije to njegova odluka. Da, Milivojević isto... Ivanović, golman Stojković. Pa čekaj, pa kako ćemo onda ako tebi narede ko treba da ispade iz reprezentacije? Znači, ti ljudi traže poslušnike. Šta je bitno? Doće utakmica. Oni će ti dati cedulju. I kazat će mora ovi da igra. Ako ne, sutratan te menjaju i ideš napolje. Ne razumem. Zašto? Opstao si na toj poziciji. Ja sam isto bio za to da ostaneš. Ništa ti nisi prošao. Kratko je to bilo vreme. Na svetskom prvenstvu smo doživjeli debakl. Nama se lažemo, bre, i foliramo. Hrvati koji ništa nisu bolji od nas su drugi na svetu.
sa Lukom Modrićem od 1,15 m i šta ti ja znam drugi. Ali mi nismo imali atmosferu. Mi nismo imali... Znate šta, ja sam bio 20 dana pred svetsko prvenstvo u Rusiji na prvenstvo sveta ART. To su glumci i bivši fudbaleri. Tu je bilo i bivših reprezentativaca. Ja sam ponosan da jedan Kusturica posle saobraćajke došao je da bude u našoj ekipi. Mi smo treći, uzeli medalju. Niko živi nije hteo zbog mene. Da kažu, ne kažu ovo, nego da kažu Srbija je treća. Ne mora da pominju Milana Živadinovića. Nek pominju onog Milana koji je bio voditelj, nek pominju ove dečake iz Montevidea, nek pominju Anđelkovića Bureka, nek pominju Đurovskog, nek pominju ljude koji su dali i krvarili tamo da bi došli do trećeg mesta. Reprezentacije su bile jako pune kvalitetnih igrača. Da vam ne kažem koliko je bivših reprezentativaca bilo. Nama su se svi divili. Pa mi nismo imali za sendvič. Došli smo najsiromašniji tamo, uzeli medalju. Ali kad neko mrzi to, trebali su da kažu, Milane Živadinoviću, mi tebe mrzimo. Mrzimo te ko psa, sedi kući, nemoj da se angažuješ i bit ćemo mirni. Pa bi bar napisali o tim dečacima. Ni jednu jedinu reč i o medalji koji su osvojili ti momci. E, tako se desilo i sa ovom reprezentacijom. Teli su da zabašure, ostajemo, ne ostajemo, ostajemo. E, ćutite da prođe vreme, kad prođe vreme, sve će biti isto. Pa šta ćemo ako opet bude neuspeh? Pa opet treba da se foliramo i lažemo, nemoj da menjamo ništa, nije to dobro, da bi ostao naš čovjek. Pa nema sentimentalnosti u fudbalu. Vi i ja smo najbolji drugari. Ali ako ja vama ne ispunjavam zahteve, rezultata, mora me menjati. I da kažete, slušaj, Milane, mi jesmo drugari, ali nemaš rezultata, doviđenja, čao. To su te lažne foskule, prijateljstva i sve to što zajedno. Gde je predsednik Saveza? Nabio se u mišiju rupu, ja ga nisam čuo. Sad čujem Šurbatović, on daje izjave. Alo bre, Šurbate, idi tamo, 5. oktobra si bio glavni. Bio si kod onog pokojnog, kako se zove onaj advokat? Iz demokrišćanske strane. Batić. Molim? Batić, tako je. Bio si tamo, zvezdaš si, pa ja sam veći zvezdaš. Ja sam od 59. u Crvenoj zvezdi. Ti se nisi ni rodio. I Đorić se javio isto. Šta je rekao moj prijatelj Đorić? Pa isto vezan za reprezentaciju, da nije u redu. Što je ostao ovaj? Pa Đora ima jednu osobinu dobru, ja ću vam reći. Rasli smo zajedno. On isto ima hrabrosti da kaže istinu. Ali Đora uvek voli da kaže istinu kad nije u nekom sklopu zajednice ili rukovodstva. I Đora je pravio gluposti. Je li on vama pravio gluposti? Pa meni je pravio i mene su smenili. I on je otišao i doživeo debatu. Ali ja ga volim, nema veze, ako je pravio. Ja više volim da meni jedan Milovan Đorić udara nož u leđa nego drugi dupelisti koji će, kako si, šta radiš, a da mi ga zavuku. Ali Đorić je izgubio, sećamo se, od Rusije u Beogradu, kad je izveo dvojicu napadača, Kežmana i Drulića. Pa on ima te žute minute, zamenio i stavio Dejana Stankovića, čini mi se, na centar fora. Ali Đora je radnik. Đora hoće i da pomogne sve, ali nema osjećaj. On nema osjećaj za selekciju. Znate, da je kod nas Srba malo veće, evo vidite sad, ima nas bivših selektora koliko hoćete. I mesto da kažu, svetsko prvenstvo, ajde, svako je zadužen za jednu grupu reprezentacije. Nema pojavljivanja u novinama. Samo imate da date izveštaj šta, kako, gde.
Ja sam Vujadina Boškova vodio stalno sa sobom. Nije mi smeto. Jer je Vujke jedno veliko legendarno ime i hoće ja pomogne. Dovoljno je da ga ja pitam, jer te bata Vujke, kaka je atmosfera, ali tišina, kaže, svi te gledaju u čelo. Znam da je okej. Okay. Jer obično, kad je nedisciplina, svi pričaju sve, ja postavim vode, flaša i u glavu direktno. Tišina, mamu vam vašu, kad ja pričam. Bez obzira što oni kažu, on je budala. Ali bez reda i discipline ne vredi ništa, da vam kažem. Mi smo nacija koja je najbolja na svetu. Kad ima reda i kad smo disciplinovani. Kad je anarhija, evo vam reality, evo vam grand parada, rokanje sa svih strana, ubistva sa svih strana i na što ovo liči. A najlepša zemlja na svetu. Napravili su joj, gledam svuda, evo sad sam bio u centru. Gledam, i centar se gradi. Pa šta hoćete više? Pa ja sam mogao bilo gde da ostanem, da dobijem vile, sve. Davali su, da li je bio Saddam Hussein, da li je bio princ u Saudijskoj Arabiji, da li je bio predsjednik države u Gani. Ali ja sam rekao, ja pripadam Beogradu. Meni je mast i hleba lepši i zdraviji nego višnjicle da mi date. Nema, izgubili smo taj osjećaj. A šta mislite sad, na primjer, ko će da brani za reprezentaciju, pošto Stojković nije na spisku? Pa ne znam, ja ne znam ni koga je uzeo pored Stojkovića. Koga je uzeo pored Stojkove? Pa eto, ima ovaj Dmitrović. Pa nemojte, dečko nije bio svaka čast, dobar si golman. Ali gledaj, ima tu, to nije moj posao. Znate, bilo bi nekorektno da ja sad pitan ko bi bio dobar. To je stvar selektora i selektora. Ali mi se ne sviđa što se uvek ponovo gleda da li je Zvezda ili Partizana. Mislim da to može biti pogubno po nas. A Ivanović, da li je to pravi način da se, ne, da se kaže zbogom rekorderu po broju utakmica? Pa ne kaže se tako, nego se kaže, Bane, evo napravit ćemo utakmicu sa Engleskom u Beogradu. Tvoja oproštena utakmica. Ceo prihod ide tebi. Slušajte, morate biti čovek. Ne možete vi neljudskim kvalitetima na osnovu intriga eliminisati ljude. I sad guraju neke klince. Zašto guraju klince? Pa da mogu da ih prodaju. Njima je to najvažnije. Ja bi tu pojačao konkurenciju i kontrolu policije i svih mogućih organa. To je nekad bilo, sećate SDK kako je nekad vršljao po papirima Fudbalskog saveza, kad su bile daleko manje cifre i sve to. Prema tome, dosta, stanimo na kraj repa tim hoštaplerima i prevarantima koji prave kartel da bi njima bilo lepo. A Luka Milivojević je javno kritikovao selektora posle utakmice sa Švajcarskom i on je zamenjen, posle sa Brazilom nije ni igrao, da bi sad bio skroz precrtan sa spiska. Pa to su te sujete, gledajte, ti koji odlučuju o našim životima. Oni su narcisoidni. Oni su egocentrici. Ako im ne ulačiš se, jer oni su celog života ulačili se nekome. I sad normalno ta deca, pa gledajte, imao sam ja igrača koji su me mrzeli ko psa, pa sednem ovako kao s vama, pa kaže, slušaj sine, to. Ovo, moraš da promeniš. Pa ćeš igrati. Pa ja sam prvi u istoriji menjao Pixija. Pa nisam se plašio, niko. Pixi, izvini, bio si na putu, putovo 20 sati, ne možeš da stojiš, ne možeš da igraš do kraja. To je bilo nečuveno. Pa gledajte, bilo je i drugi. Pa bilo je drugih pred utakmicu sa Brazilom, u Brazilu. Šest igrača, ne ide im se, gospoda, da putuju 20 sati aviona. Ja kažem, ok, povedem Pjanovića, Grozdića, Jovana Stankovića, te klince, pa jedan odigramo. Pa da viš kako se posle toga svi javljaju. A kako vi motivišete igrače? Kako ste to radili? Pa dobro, snagom svog autoriteta.
Znate, da bi mogli da motivišete, morate da imate žvaku, što ja kažem. A kad neko pobegne, na primjer, iz karantina? Ne može, kod mene nikad niko. Ili ako odu, ne znam, zapiju se ili... Ne može. To nisam ja nikad doživljavao da se zapiju i da pobegnu. To je sad moderno ovo proevropsko vreme. Demokratsko vreme. Pustiš, kod mene ne. Kod mene se u karantin nije išlo u Hajat. Nego kod Pere u Radmilovac. Pa postavim dvojicu na vrat tamo na kapi s polja, celu noć. Aj pobegni ako smeš. Kod mene bi ga odmah najurio. A su dolazile devojke? Ne. U te šušnjare nikad. Nikad nisam dozvoljavao. U redu je ako ti dođe žena. A to da se dogovorimo kada. Ne može tebi da dođe, a Miki da ne dođe. Inače ove hoštaplerke. Ma jo. Znate, meni je smetalo taj Hajat, jer sam bio ja i prvi trener kad je Santrač bio. Selektor. Santrač je bio 10. da znate. I onda sam video šta rade preko recepcije. One zovu recepcija u igri i pravac oba. Jer ja ne čekam do 1 sat noću. I onda sam rekao, nikad više u Hajat neće ići. Ali da li se dešavalo, na primjer, posle utakmice da im dozvolite da odu, da popiju? Posle utakmice su slobodne. I što bih ja kontrolisao? Posle utakmice, gledajte, kad ste vani, opet, neće oni. Znate, kad ih pustite, to vam je isto kao kad neku žensku pustite i evo, idi, rokaj se tamo, eno, vidi. Neće. A kad joj zabraniš, ona kaže, hoću. Tako da i fudbaleri, da vam kažem, oni su umorni, pogotovo kad napravite dobar rezultat. Dobar rezultat uvek se pravi zalaganje, htenjem. Meni je recimo ta utakmica sa Brazilom, to je neviđeno bilo, verujte, igralo se pred 80.000 gledalaca, pa su menjali. Oni vam kažu, utakmica u 6 počne. I vi dođete, izađete pola sata, zagrevate se, oni kažu, znate šta, u 8 počinje. I vi sad ne znate šta ćete da radite. Zato sam ja uvek dobro isproveravao i tačno znao koliko treba. Tamo su velike paklene vrućine. Dovoljno vam je 25 minuta da se zagrete. Ali je veliko zadovoljstvo kad igrate u sred Brazila nerešeno. Kad ne izgubite. I to sa klincima. Tako da ja sam voleo te mlade. Zašto? Pa zato što sam bio selektor mlade reprezentacije. Pa odatle sam crpeo igrače za reprezentaciju. I hteo sam nešto i sve je bilo u redu. Verujte, ja sam hteo da budemo prvaci Evrope. I bio bi prvak Evrope. Kad sam im to rekao, oni su popadali i rekli daj ovu budalu sklanje. Da ćemo moći posle da ga sklonimo. Jer sam napravio dobar pakt sa igračima, verovali jedan drugom. Ovde će ti sve oprostiti iza uspjeha. To uspe, ba nema toga ništa. A kako biste prokomentarisali, eto, Hrvatska igrala finale i, na primjer, ponašanje njihove predsednice, Kolinde Grabar-Kitarović, tamo kada je ulazila u slačionicu? Gledajte, Kitanović, ona je glumica, ali dobra riba, da vam kažem. Nije loša, plavojka. Čini mi se da ja znam. Da je znam kad je bila klinka, ona je sa Rijeke. A ja sam igrao 2 godine za Rijeku. Ali je bila mala. Ali faca mi je poznata. I ona je žena koja mora da izrazi svoje oduševljenje. Prevashodno zato što je predsednica. I ona mora to oduševljenje da izrazi kroz ponašanje kako je tako. Hrvati su napravili dobar rezultat. Što nisu naši napravili. Pa gledajte, da vam kažem, to bi bila velika satisfakcija za Srbiju. Ali vidite koliko je naš narod dobar. Narod im nije zamerio ništa. A oni su se mrzeli, pili, ne dolazili na spavanje, a najmanje mislili o fudbalu.
A Hrvati su se radovali. Gledajte, to su imali jednog klinca nezrelog za selektora. On, dečko, nije se mnogo eksponirao, on kaže koji tim, ko ne igra. On je imao nekih problema, jedan, dvojica nije stavio. Pa su Kalinić je napustio. Pa hteli su da ga zgrome. Pa kad je napravio rezultat, rekli su svaka čast. I ne verujem da će ga ostaviti. Ide je sad taj novi ciklus što ste rekli, kup naci. A eto, Zdravko Mamić, za koga se govori da je on u stvari sve te igrače napravio, je osuđen u međuvremenu na zatvor i on je u Bosni trenutno. I pobjeg. Pa dobro, to je njegov problem. Što je osuđen, svako ko je, ako je krao, treba da bude osuđen. A kako kod nas niko nije osuđen? Pa ne znam. Kako kod nas? Verovatno starlete su stopirale sve. Kija je čudo. Ona je nacionalna legenda. Svaki dan je u novinama, majko moja. Pa da li je to normalno? Ajde da vas pitam. Te neko pita, ko si ti bre? Ej, šta si ti uradila za Srbiju? 3 mjeseca si bila tu, 2 mjeseca ovdje i našla nekog buldoga tamo, koji više liči na kečera. Ali vidite, kroz te raznorazne emisije navodnog zabavnog karaktera, mi smo sahranili edukovanu decu koja govore 5 jezika, koji su najbolji matematičari, koji su najbolji pisci, koga traži ceo svet. Mi smo gurnuli ove. Čekaj da vas pitam, što smo gurnuli ove? Sad će druga sezona tih realitija da krene. Ja ga neću gledati, sigurno. Ja sam video šta se tu dešava, pa tu ne možeš da dođeš do reči. To je isto kao u slačionici, sad da drži sasnak i svi pričaju u glas. Slušajte, ja sam navikao kad držim sasnak, svi da me gledaju ovde. Niko ne sme da priča. Ali sad je došlo to novo, proevropsko, demokratsko vreme. To je vrlo važno. Da svaki primitivizam mora da eskalira do maksimuma da bi ti bio nacionalna vrednost. Evo vidite, ja ću da budem ona moja beogradska vrednost, sa Liona. Preživio sam toliko godine, rekao sam unuku kad umrem, deda kad umre, nema komemorativne sednice, nema priče, lepo da me spalite, da me prospete po stadionu Zvezde i kad igramo sa Partizanom, kad onaj ćušne loptu go, a ja samo je skrenem i ona izađe van gola. E, ne da. A šta nam možete reći na kraju, pošto se u javnosti pojavio jedan snimak, čak su vas i neki mediji prozivali, da ste vi govorili nakaradno upravo pomenutoj učesnici realitija. Nikad u životu nisam, to su mi namestili. Jel vi nju poznajete? Ne, nikad. Jel vam tražila novac ili nešto? Ma dajte, pa nije to moj nivo je. A to su mi namestili posle bronzane medalje neki novinari koji su bili s nama. Da. I koje ja nisam stavljao u tim. Znam ja za to. To je sramotno. Ja kažem, nekim služi na čast. Bruka je da mene povezuju sa nekom klinkom kojom ja nemam vezi i koju ne poznajem. To su takve gadosti, ja nisam teo ni da komentarišem. Ali sam rekao, opet, ok, živimo u takvom vreme da mogu da ti podmetnu šta hoće. Oni su podmetnuli. Ja znam koji su, ja znam iz koje redakcije. I ja znam ko je to uradio. Dečko koga sam ja najurio. Jer je volao da pije. I što rekao, mrz da te ne gledam. I nikad više ne biš. Da budem selektor tih amaterskih ekipa. Znači, spremni su na sve. A šta je trebalo? Trebalo je izmisliti priču. Da to je bilo par dana pre proglašenja pobednika. Da bi to odjeknulo u javnosti, da bi ona dobila glasove i bila prva. Pa ja vam se zahvalila što ste pomogli tako. Ma niti bi je reagovao na to. Niti me interesuju takve osobe, slušajte.
Pa to je sramotno. Zamislite ja, deda prda, da budem pedofil, da imam s nekom klinkom nešto. Pa to ne liči meni. Prvo, ne zbog mog unuka, ne zbog moje dece. Nemoj da zaboravite, ja imam dvoje dece i dvoje sam usvojio, to je četvoro. I imam unuka, to je pet. Ću ja neku tamo raznoraznu. Ma, rokajte se bez mene, bre, deco, nemojte mene da... Ali je taj mali novinar iskoristio to da mi ga napakosti. Znate, sad postoje ta sredstva, možete na vuku šta hoćeš i da bi si bilo šta izjavio. Nekim služi na čast i Bog će reagovati onako prema istini. A istinu samo on zna i ja znam. Gospodine Živodinoviću, hvala puno što ste bili. Hvala vam. Hvala, prijatno. Poštovani gledaoci, bila je ova emisija intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.